slika. Ona svoje osjećanja može da prenese na tu sliku. Njegove boje su uvek, uglavnom, uvek su tople, što znači da je on i takva osoba. Ja sam Ruža Hrnjak iz Novog Žednika i majka sam Borisa Hrnjaka. On je osoba sa posebnim potrebama, sa Downovim sindromom. Boris, znači, svako jutro ustaje u 5, nekad i pre 5, da bi nahranio životinje. I naravno, posle hranjenja on počisti dvorište, čak mi kuću usisa. Volim pave, bitove, a perem suze. Čuvam usad. Ulaš papitaš. Pašur. Zuveš. Boris je izuzetno vredan, talentovan, eto, slika. Imamo je do sad već 15 izložbi samostalni. Bukvalno on je toliko dobrodušna osoba da ga jednostavno svako na neki način voli, poštuje ili ne znam već kako bi rekla. Umiljat je i uvek ima neku lepu reč da kaže. Šta svako jutro kuvaš mami? Utvrnu pavu.